biti častno i zadovoljstvo da ispred Udruženja prijatelja dece i ove godine otvorim Dečju nedelju koja će se obeležiti pod sloganom da pravo svako dete uživa lako, 30 godina Konvencije o pravima deteta. I zaista obaveza država potpisnica jeste da upozna javnost sa konvencijom, to jest sa dečjim pravima, da upozna javnost i decu. A najbolja prilika za to je realizacija Dečje nedelje. I ove godine u realizaciji iste učestvuju deca od predškolskog do srednjoškolskog uzrasta u brojnim aktivnostima, radionicama i likovno-literarnom konkursu. Ovo je prilika da se zahvalim svim volonterima, vaspitačima, učiteljima, nastavnicima, profesorima i direktorima ustanova u kojima se realizuju sve te aktivnosti. A naravno najviše vama, deco, jer bez vas Dečje nedelje ne bi ni bilo. Takođe, mogu reći da sam i ponosna na to što naša lokalna samouprava podržava brojna udruženja i projekte vezane za decu. I naravno, evo, moram da pohvalim našeg gradonačelnika koji poštuje Konvenciju o pravima dece i svake godine nas poziva da, eto, u svečanoj sali svečano počnemo Dečju nedelju.